I pozdrav svima, dobrodošli u novi video mom kanalu. Moje ime je Nikola, dakle kao što vidite nešto da vam kažem, jeste ikada razmišljali, naprimjer, ne znam, odigrate neku igricu, naprimjer, ne znam, CSGO, Call of Duty, bilo šta, ali nešto slično igrica kao što na Steamu naravno, a nešto ovako besplatno, a da bude nešto slično, naprimjer smešno u Drugi svjetski rat i tako dalje, razum, u ratu robotike, pa ima nešto ovako. Ova igrica se zove naravno Heroes General, tako da igrica koja igrica, sve ću vam pokažem naravno kada budemo ušli u igricu, tako da naravno, hajde da se vidimo tamo u igrici. Evo, tako da mi smo sada ušli u igru, tako da prvo kada budete ušli naravno u igru, treba naravno napravite nalog za ovu igricu, ja imam naravno nalog gdje sam je napravio, ne znam gdje, na njihovom sajtu ili preko Steama, tako da vidjet ćete i sami naravno, tako da evo ovako. Da imamo Heroes i možda da birate koju stranu hoćete, Nemca, Amerikanca, Rusa i tako dalje. Ali za početak će se služiti s jednom puškicom. Sa STV, sa Nemac G43, a Amerikanac sa M1 garantica. Šta je, otkud mi je M3 jebate? Dobro, onako meni ne zanima. Mislim da sam, da, kupio sam jedan garant, ne kupio sam ovu pušku. Pre nekoliko... Dugo nisam igrao naravno ovu igricu, tako da... Šta da vam kažem? Naravno ovu pušku još nisam kupio, nisam ni ovu kupio, ni jednu. Tako da ajde, mi ćemo da se igramo kao Amerikanac. I naravno, ovo je kao partija deathmatcha, tako da, šta drugo da kažem s ovom igricom naravno. I dve ima mogućnosti, kao Counter Strike i Call of Duty. Ovo je smešno naravno u Drugi svjetski rat. Naravno, šta još mogu da kažem, ne znam. Igrica, ok, samo kao da je morala neku komunikaciju da se... Vidjet ćete i sami kad budete igrali. Jednostavno, nađete na Steamu besplatne, free to play naravno. Samo malo da čekamo dok se igrica pokreće, da odigramo lepo jednu partiju. Da, to sam zaboravio, to je sad novi serijal, da vam nađem neke igrice, ako neka igrica vam se sviđa pa da igrate nešto ovako slično, tako da, evo mi smo sada stigli, samo treba malo, samo treba da se učite malo i da se odbroji. Ako vam se taj klip svidi, naravno, obavezno ga podržite velikim lajkom, to mi mnogo znači, naravno, šta drugo da radi, brate, kada je tako. Ima još neke igrice koje sam naravno našao preko Steama. Samo ovako, lepo pičiš i igraš i teraš i pravo u borbu. Evo vidite malo, grafika je solidna, samo malo nemojte me ovo zmeriti, imam malo problem sa netom. Morate da zgrabite, morate ovo da držite u prvu liniju. Tako da, ujebote, dobro me poklopi. Otkud mi ti tu došao? Dobro, me je skinuo. Ajde, odigrat ćemo još jednu. Mrš. Ako se... Šta treba da vam pričam naravno o ovome? Mene igrica malo zanimljiva, ali nisam je dugo igrao. Ja ovo igram čisto za moju dušu, da tako kažem. Ne znam da li želite da je snimim. Ako ne znam da li želite da je snimim, napišite mi u komentarima da znam. Ako želite. Ali dobro ste se poklopljeni. Jebote! Dobro me je poklopio.
Pa dobro sam, dobro nije strašno, ono drugo nisam igrao, sad sam postao noober sad za ovu igricu, ne da sam bio pro, brate. Evo ga! Oj, grad malo je, samo pazite, u ovoj igrici malo pušku mu malo da budu. Ma, gdje me ubije? Tamo. Gledaj, ako mi bude još... Ne znam što drugo kažem, igrica jeste zanimljiva po meni, ali... Ako se vama sviđa, naravno i vi isto slobodno skinite, probajte, otko znam. Ajde, opet ću da izgledam, dobro. Ajde sad još nam kraj, ajde da pokušamo za kraj da ubijem jednog. Ne vidim ga, evo ga vidim! Evo, dok se ja sve više trudim da ga ubijem. Naravno, samo što mi je internet slab, sad mi je internet sranje, ranije bio, kad sam ga imao evo ga, sad ću da te ubijem, sad ću da ti jebem, samo ti čekaj. Jebem te ovu pušku. A nije, ti moraš kad te rokte, brate, tebe morat... Šta je? What? Smjesto me na drugu lokaciju. Sad ću da ga ruknem. Malo su poboljšali malo. Eto, ubili smo jednog. Ajde još jednom ću za kraj za vas. Da ga... Ali mi tu nije pokazala igrica svakako da sam ga pogodio ili ne. Dobro, ništa, ubio sam jednog. Imate naravno, ako vam se klip naravno svidio, obavezno ga podržite velikim lajkom, tako da ovo mi je puno znači naravno, tako da šta drugo da kažem, mi se vidimo naravno u sljedećem klipu, a ja idem ovo da pičim. Ćao! Till it shatters through the ocean. I wanna make shockwaves. I wanna make shock